A? Ne paši je ti nešto? Tuk. Jel ti ne paši nešto? Tu sam cekla što nisam. Evo šaka, tu. Tu on kad mi nisi ništa rekla, ja reaguje. Charlie, poleti, ufati, ujedi Fatimu za nos. Charlie, poleti Elmerta za oko. Za oko? Ja imam dvoje. Za buho. I dvoje uha imam. Pa šta? Charlie, ako se ne možeš jednu pojedi. A, neću, neću ići. Pametam. Sam tebe hoće. Ljudi. Rano je jutra. Jana nam pravi doručak, natjerali smo je. Idi pravi doručak. Slušaj, ti si je natjerao, ja nisam. Hoću prženice, rekao sam joj, hoću čaj. Hoću finog nekog mesa, tamo ga, vamo ga, nareži ga. Ono, usitni ga, znaš kak ide. Evo neke žene mi pišu, izvinite. Ćao. Ne gula on govor, Boga. Pa de? Znači, čao, nemoj da koje slovo oflažba. Govorio? Da je, dobra, braća. Ti da vidiš nije, mojim očima. Ti sebe da vidiš mojim očima. Mene? Ne, na potrebi. Da ne potrebi. Je. I tako da bude doručak, kad je ovaj Fatima smo odlučili ovako da ja uz jutarnjom kafu, pošto Fatima više ne pije kafu, ne puši cigare, uveo sam joj sankcije isto Amerika, Rusiji. Malo popričam. Ložila si vatru, ugarila, vidi ovo. Znam, sad će ne kanje. Ja ti kažem, ne uzimaj bijelo, bijelo nije za tebe. Ali ti hoš nešto, sve na svoju ruku. Oprać. Peri, samo ne znam, tu vidi, jel da nam uveš na šinu? Pa jo, konično. Nemoj skidat s ovo. Tube, ovare, tube, stovak, loba, što rodi? Šta ste mislili, da sam do srca imam ispod i... Ne znam ono što imao što neće. Dekolte je jebote. Ne znam ono. Kako? Dekolte. Dekloti? Dekolte. Aha, što je tu? Hej, šuti baljeće, nema me luda jezik. I, gdje smo danas, šta smo? Ne znam, ja boga mi, ja doručki jedem, popijem čaj, ja ću u Sarajevo. Sretno. Šta ćete vi? Let's spavat. Spavat? Šalim se, po kući to ću raditi. Po kući? Pa jo. Zar ne ješ u kući? Pa po kući, u kući isti, djavo, sam preko paklon. Dobro, nije, boga, nemaj. Po kući je na krovu, a u kući je unutra. A oko kući je, znači, dvorište. Nemoj, molim te, moraš, ako ga snimamo, rekao sam, moraš pazit, ispeci, pa reci. Dobro, s koji me pratim, s kom pa učio sam. Isto da reknem, po šolji. U šolji. Oko šolji. Padeži, Fatima. Pa dobro, oni koji mene prati, jedan li što tam htjela reći? Ne znam, ja znam da ti samo traži, ideš pogriješ, ne ti piše neko na Instagram, Viber, šta je to? Onaj... Da nije Omer... Da daj svoj telefon, nemoj. Šta je Omer rekao? Da mu se sviđa. Sviđaš mu se? A da on nije dobro vidio. A onda nisi ne ti. Bože. Sam sekundu se zahvalim. Eto. Neko reagovao tam na neku priču, jel da je nešto? Kad sam se slikala, nisam se uskala do duše, slomu ko slom... Kako si ti napisala Omeru, hvala te.
pa nisam, napisala sam na naše, nek prevedi se. A nek on se prevedi, ma jeba, uja legendi imamo. Bože, jesu. Bože. Tako da, da mi... Šta ću majiti s ovim sultanom, Charlie Drake? Šta? Pa ćemo ga ujesti. E? Pokvarila se frizura, moraš samo nasmrti. Sad ću ovo sad, evo sad će meni napraviti frizuru novu. Drake. Ne znam, kom sam sad da se ofarbam u crno kad dođi? Pa pokušaj. Šta pokušaj? Šta pokušaj, ba nemoj da... Sad kažem, možeš da me naći... A što sam sad da oprbala ured koji ti, pa zato hoš nešto kriši. Zato što se ti furaš na mene, ja se sad crno ofarbam. Pa na koga će ako neću na tebe? Ne znam, boga mi je to na Omera. Ili da se u crno ofarbam. Omer je nešto drugo. Omer je glumac. Glumac? Pa šta sam ja? Čovjek Iksan. Iksan, čovjek. Pa šta je Omer životinja ovog? Omer je glumac i čovjek isto. On je čovjek glumac, poslovan čovjek. A ja leze pa, Hljeboviću, ja. Nisam ja čovjek. Šta to znači tu i tamo? Pa ko taj što sam ti htjela reći? Omer glumac, a ja sam Isa. Ljudi, jeste vi čuli ovo? Allahume sallallahu muhammed. Šta je duš? Nisi si meni bolesna nekako za tim Omerom. Pa ne mre ni to svako jedno. Trebao bi ovaj tebe posuditi njemu jedan mjesec. Ne bi ti više ni došla kad bi vidjela šta on sve posjeduje. Zasni. Kao dvoumiliš se nešto. Ja, jer ima žene, ima djete. Bože, ima četiri muslimanje, čujte. Pa dobro, još Turčina i jedan. Turčina. Voliš Turčine? Nisam, volim serije turske, ali nisam neka volim Turčine. Serije voliš? Mislim, Turčine svi lijevi. Sanjaš li o mene? Na svakati. Ne, nisam ga sanjala još. Kako voliš? Već imam sanjam, tebe sanjala sam da, da mi je neko kosu, si kod nas čelo vam još išu. I onda kako nešto. Dobro, bilo gledala ne bi to. Šta bi vam gledala? Da te načela loš išao. Pa pokušaj lopiti zadnju u životu. Ne bi jutro da će ko sigurno ti kaže. Ne smijem se zajebavati ljudi. Vidite, vi nije meni lahko balan, pa vi mislite meni je... Kažu ljudi ova Fatima, znam bar da se sjekiram. Jesu možem također. Pa koja ti korist? Ja bi tebe pustio sa dva noža i dvi sjekire da me napadneš, ja ću bez ičeg bit. Pa što, daj mi jedan razlog da te napad. Pa eto, kažem ti da bi te pustio. Pa ti ja te kažem, daj mi ja razlog da tebe napadne, zbog čega? Pa evo, bit će razlog, sad ću u Sarajevo, bit ću s jednom trebom. I dobro je što sad. Uslikat se guj, poslaš ti sliku. Guj, uslikat se snješ. Sanja je guj. Ona gola, ja gola. Puno slušao da pričaš, ali ti to iko rekao? A? Jel ti iko bi dana rekao da puno zvotaš? Nije, Boga mi. Da puno pametuješ? Ja pametujem. Ti lično. A Omer ti ne pametuje? Ja bo... Omer ne priča o glupostima kod ti. Koliko ne priča, zato što ne smije? Ne smije. Ja smije. Mogu sam pokušati. Vjeruj da ne bude jutro svano. Možda napišem Omeru poruku da... Jeste sad u crnoj hronici da te blokira. Nisam došao nikad. Možda pa cijedim to. Pa pokušaj, Allah, ti bogat. Šta? Gde pokušaj? Misliš da ne mogu? Pokušaj, ja te rekla sam pokušaj. Osvataj telefon. Jebote. Pokušaj, Allah, ti bogat. Hajde večerašću. Vićeš da si vidi blokiran u Ameri. Ameri ima više strani pak. Nije ima veze, ja ćemo napisat na najglavniji profil, što ima milijune polovira. Napisat ću da jedna je žena jako zaljubljena u njega, je ostavila i djecu i muža, da pravi takva sranja da ja ga molim da blokirate, da ne bi odšlo to nešto dalje. I šta misliš, šta, žena što je ta ostala i tebe i djecu vraćat se, ponovo s djecom tebe? Ne, pa kad onda čuje tu šta žene radi zbog njega, on će normalno tebe blokirat, ću ona napisat tvoj Instagram, kako se zove, pošaljem link. Ne znaš kako se zove? Ko? Ti. Ti zoveš se.
Ne zove se na Instagramu Omer pravo. Već naš... Imam ljude, ba sad ću naći ko ti treba u svijetu. Ko ti treba? Još zaključam Instagram pa što? Zaključat ćeš svoj Instagram. A tvoj ću prohakat? Možda Instagramu napiše mail. Na tvoj ću prohakat? Ne možeš prohakat. Moj telefon sam ja znam šifru. Pa samo ti drugo. Znaš šifru, ali ti može... Ako nisi... Možda napišem ti. Sad Instagramu jedan mail. Za sat vremena ti je hakovan profil. Ne možeš više ući na njeg. Pa pokušaj. Neću. Pa ne smiješ, tako red. Ti pa... Nema se zajebavat, ba... Prestan. Što ti znači toliko o merba? Ništa. Pa što onda mi... Kako će mi nešto, znaš tako ga nikada... Znači, mogu mu ništa. Mogu ta lajmi da... Juj, ljudi, moji.